A jeste li vi odlučili na koji ćete fakultet? Ja ću na elektrotehniku. Super, ti si naš idol. Ajde sad idi, radimo. Dobro. Ćao. Ćao. Zovem se Budimir Trajković i stanujem na 22. spratu. Ti si pobedila. Ja ti čestitam. Pravi muškarac? Pa to ne postoji. I dok naše dame čekaju svog princa na belom konju, uglavnom nailaze na konje. Pričaj sa njom, pričaj, a nemoj mnogo da pričaš. I budi ozbiljan, ali opet budi i zabavan. Privući pažnju muškarcu je lako. Ako si fudbalska utakmica ili flaša piva. Kažu da je patetika zapravo romantika koja se dešava tamo nekome drugom. Nemoj da zaboraviš, trofeji se osvajaju tek u finalu, posle 4 kola i play-offa. Muškarci su plašljiva bića. Izvini, tvoj tata mora da je terorista, pošto je napravio bombu. Pa sve te osobine koje ti tražiš kod te savršene žene, ona u stvari traži i kod tebe. Da li se i ti ložiš na ono na što se ona loži? Stav privlači jače od magneta. Koliko puta si sam otišao kući, a da nisi ispalio ni jednu rečenicu u njenom pravcu? Pomerio je kompas.